Ništa, majmo ne mrsti u sobu. Jebemo materi. Šta ti je sad rekao, šta da mu skineš? Pa ništa, došao on meni, neću da te kažem ako skineš skin. Ako mi skineš sa majke, kakav debil. Alo, brat. A? Alo. Jel snimaš, alo? Aj. Eto, kurac. Ujdi bro, kurac, i 50 na mene jednog. Ne znam šta me puca, brato. Gde ste vas? Aooo. Koliko sam juče promukao, sam se drao, brate, ne možda veruješ. Idu tvoji na Junfest, alo, Aleksandar. Jebem ti mater u pičku. Samo reći bića, brate, nemoj bića. Zovi me Aleksa, zovi me nekako jebate. Slobodno. A, ne mene, dobro. A. Pa pičku. Al mi iznervirao sada, brate. Ja, ne znam što je dobučen. Farmerke smrde na pivo, brate. Znači, ne moz da veruješ. Bermude sam bacio da se peru. Aj, onako je lano vreme. Trenerku neću da nosim, idem na Dorčal, brate. A smešao ne ispod kolena, šta? Ma ne, bre. Nemo da kenjaš. Šta je ovo, ja i ti Aleksa smo zadnje. O brate, i to isti skor, pičku mati. Nemoj da lažeš, ja sam bolje govno jedno. O, dobro, u jebote. Ti se meni, ja... Vidi ovog, jebom mu mater više. Jel dobar taj gas? Jebem ti mate, ovo je dobio sucker punch, ono pogodio me, bravo brate. Mamu ti bre jebem. Jesam. Jebemo mate. Oh. Oh, gledaj skor moj. Znači, ovo je najbolji skor brate. Gledaj ovo, a u kojoj sramota. Koji Žarko? Onaj... Da, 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 pošto imam i ja burazera Žarka i svi mi sad isto hakira. Pa ne igramo nešto, brat. Pa da mu živo ujebem. A brate, pa živo zavišao. Ti sam aimbot ili ne? Sa gunnerom. Au, da si vidio sad ovo. Ubijem jednog i sljedeći naleti, brate, balistik. Vidio ovo što je zabagovo, ima ti mu zabagovo, onako, samo mu ruka ovako stoji. Aj treba mi heal jebe, mamu ti jebe, kurac. Vidio ovo, što je bre pička ovo materina, ali me nervira. E, hvala kurcu pa je pun server. Da, ja sada idem bre. E, kurac. Jo, vidio ovo, znači imamo, ja sam mod. Fiona specijal, Royal Soldier specijal, David. U brate, znači ima 5 VIP-a brat. Ja nikad nisam delio nikog VIP-a, svem Srbinima. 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 Sam debil.
čoveka, mamu mu jebem. Ono nenormalno bre. Ja pička ti, mate. Jebem ti. Ali sam loš, brate, ne mogu da verujem. O, brate, čem je fora? Znači, loši nisam bio, brate. Pa sad smo igrali, brate, dve runde pre nego što je on došao. Da, dobro, brate, ono, ne mogu da me ubio, ladno. Pa, realno. Pa se spustila, mamu joj jebem, piču. Ovo isto koji kod tebe jebem. Jo, op. Koliko me ubio ovako brzo? 4-8, brate, koja sramota je. I to me svi isti ubio ovaj što je prvi kod njih, što mu je skoro 15-1, brate. Idu bro, kurac, kako si sad spustila odjednom kiša, idi bro. Bizu, matri, sam je odjednom secka možda. Da, od kiša, moguće, naš. Ne bre, nešto mi secka, burazer ušao. Burazer ušao na Sony, a? Pa da. Viš, kad ja ne igram Sony, možda igra on. O! Jebe ti, materu, piču! Idi u kurac, ajde. E, ostanite bolje.